Lajanje na zvezde. Znate ga, volite ga. Odnosno, znamo ga, volimo ga. Trenutno pripremam jedan drugi video, pa mi ovaj film treba samo kao alibi za slučaj da mi umre kanal. Ili ja. Filozofov sin se sprema za matursko veče. Uzeo je strikao smoking i moli ga za džip. Šmekir ishrano. Filozof drhti. Kako bi se opustio, Danica i sin ga prisjećaju dana kada je on bio maturant. Kao i dana kada je smuvao onu ravolju. Danicu. Filozof je bio, znate, pored filozofa i avanturista. Filozof bi neretko išao u ekspedicije na ženski pol. I umeo je da baci po koju dobru. To moje srce lupa za tobom, ja te samo prenosim. Bio je pravi glatki zločinac. Samo sekund, stigli ključevi. Da nas... Gle, ode u sred priče, nesretnik. Uglavnom, da nastavim. Filozofove forice ipak nisu baš uvijek bile najbolji. Meni se vodila borba, ti si pobedila, ja ti čestitam. Je malana kad bi znala da sam obrijan i gladak, wow. Profesor Dragićević ide u Pariz, u restoran Pariz. Uzbiljite se. Filozofov brat na svom Tomasu 4 automatik, dolazi do svoje devojke. Ovako je sebe zamišljam posle svakog sparinga. Ako ste se nekada zapitali zašto muškarci i devojke rade fizičko odvojeno, zahvalite se filozofu. Jer profesor Stević pokušava da upiše ili da iskara Lozanića. Nisu više pričaš. Nema veze, ipak će on tupu. Tupa rekao ne može. Bogoljube. Sad je već stvarno previše. Pantić, direktor, je razočaran u život, zbog toga sa kim sve mora da deli ustanovu. Laju i na zvezde. Bogdan je došao da se fleksa s novom zastavom. Pa vi se tu sa nekim BMW-ima i Porsche-ima kurčite. Što sam teo... Međutim... Likovi koji voze veliki auto imaju mali. Istina je. Dobro, filozofe, ovo je sada već samo uznemiravanje. A u čemu bi on po tebi trebalo da razmišlja? O valjanju? O valjanju? On samo valja. Sigurno su neke šifre oko dilovanja. I vraćamo se na uznemiravanje. Stane! Molim, Opalim te golim! tako? Tako! Dobro, baš odličan si. Filozofovi drugari, za razliku od njega, nisu baš toliko dobri ekspedicionari na ženski pol. Zaboravio sam da vam kažem, Danica je ipak izabrala burazera. Pretpostavljam da svako ima svoj način tugovanja. Profesor Stević pokušava da otruje tupu jer ne želi da bude sa njim. Nije baš konvencionalno, ali je praktično. Stević je sada navalio i na žene. Verovatno se vodi onom starom dobrom od birača, nema jebača. Ali se zato filozof služi jednom starijom, boljom, ne jebe lep nego uporan. Mada ni ona profesorova nije loša. Gavranik je danju bokser, noću Charles Sheen, ali samo za vreme francuskog. Francuski. Fuj. Filozof je uvek Charles Sheen. Momčadija pokušava da od tupe napravi Nikolaja Avokadovića i da mu kao poklon pred meč daju dijabetes. Filozof diluje s profesorom hemije, što je pomalo ironično uzevši u obzir Berčekovu ulogu iz južnog... vetra. Daću vam 2 sekunde fore da izađete iz videa uz amnestiju. Ne, stvarno sad, pronađite razliku između ove dvojice. Na času biologije se dešava... lude godine. Ne, čekaj, to već pripremam. Profesor i filozof se propituju o alkoholu. Ne dozvolite da vas to zavara. Dogovaraju se kada i gde će ga uzeti. Na fizičkom se Tupa i Kozdeć šibaju 1 na 1. I Tupa pobeđuje profesora. Ovaj brat je shvatio koronu malo preozbiljno. Ne sme se mokriti s nadvožnjaka, naročito ako je ispod trafostanica. To je princip zaštite. A ja mislio da su kondomi najbolji način zaštite. Momčadija beže od onog manijaka Dragićevića. Isto tako, batina pesnica beže u filozofovu facu. Ju domaćin. Nego sećate se kad sam rekao da je Dragićević manijak? Predomislio sam se. Tupa odlazi na takmičenje u Beograd. Wow, ovo je prvi line za koji nemam foru. Mada neću ni pokušavam, zato što šta god da kažem neće biti ni upola smešno kao i ovo. Bolje patka na tacni nego guska pod ruku, a? I zbog te fore je ostao bez devojke. Inače, sećate se Tupinog meča? Izgubio je. Ili uzeo novo James Charlesovu paletu. Mi ćemo uvežbavati šta, drveni filozofe? Šifre ili tajno sporazumevanje. Tako je. Ovi vode čitav kartel, jebo mater. Profesor se obučava za kola. Za kada bude prevozio, profesor je u svakom smislu pao. Momčadija kreće na ekskurziju, a profesor Stević je tužan jer već zna da će se vratiti s ovog kursa. Nema veze, ipak neće. Okej, kako sad ovo? Kad? Sada kad ekspedicija je gotova, filozof prelazi na starije, iskusnije. Filozof sada prelazi na drugi pol. Ja sam očitao od vas mnoge knjige, recimo kao na primjer ono... Ti ću da kupiš karte za sve. Profesore, dajte meni. Neka, uđite vi, ja ću na kraju. Karte. Tamo. Karte. Iza. Jedno. Izvolite. Wow, primetio sam da baš dugo nisam ništa rekao. Momčadija stiže u Kotor. Uhvaćeni ste mamlazi. Momčad prave sranja po gradu i bivaju privedeni. Profesor im veli da se javi direktoru, što oni i čine, u pola noći. Alo? Šta je rekao direktor? Ja bolje da ne govorim šta je meni rekao. Danica dolazi kod filozofa u sobu. Yeah!
Poslednji je dan nastave, a neki maturanti još uvijek nemaju zaključene ocene. Dragićević je gospodin, dolazi na utakmicu i propituje ih, ali nema filozofa i Danice. Indijana Dragićević Jones je njih pronašao. Matursko je veče. Vidi, ovo je po prvi put u životu nekog dodirnuo. Da se vratimo u sadašnjost. Sin je malo sjebo džip, pa svoju pratilju dovodi u stan. Vreme je da se ti pređemo na usne. Kakav otac, takav sin. I tu je kraj filma. Sada, par reći od našeg sponzora. Mene. Film je predobar. Mislim da bih ga čak ubrojao u jedne od onih koje morate da pogledate pre nego što umrete. I ako se ne nasmijete makar jednom, deće vam duša. Također sam dosta stvari iskarikirao. Hint, hint, ono sa krtelom. Ali vam toplo preporučujem da pogledate film, jer se nećete razočarati. Aj, ćao. Slomljena srca, koja su žarko volela, koja su snažno kucala i verno ljubav čuvala.